Pozdrav svima ljudi, Kimi sa vama ovdje, dobrodošli na moj kanal. Ljudi, u današnjem klipu radimo reakciju na jedan možda distrek, ali ja sam čuo, bukvalno sam čuo prvi minut ove pesme koju izbacio Baka Prase i pesma za taj jedan minut je razvalila. Previše mi se svi. Znači ako je ovakva pesma do kraja kao što je prvi minut, brate, ovo pesma će razvaliti. Idemo brzo u ocjenjivanje, ne u ocjenjivanje, u reakciju na ovaj najjaču pesmu jer pozitiva je bitna. I da, ako se pita za ovaj mikrofon, znači to je u prošlom klipu, ko nije pogledao, link će biti u deskripciji kako napraviti ovaj mikrofon. Mnogo se bolje čuje s ovim mikrofonom i kako napraviti pop filter, to nisam snimao, ovo je pop filter koji sam sam napravio i ovo sam ponosan na sebe. Negativnosti na ovom YouTube-u, vreme je da se okrene nova strana. Svi znaju da prvi je muđe, za njega čuli su svuda. Milion supa tu je došao, ono spun od pruda, njegov čale je uz njega. Brate, koliko je lik pokidao. Nemate pojma. Izveštava, najbolje obaveštava o tome šta se dešava, uvek grešava. Najbolje vlogove, nedim daily upload svaki dan, ja čekam dok aj bi sam sedim. Isposlen nam također Baka Prase, znači Bako, najjači si i nisi najjači na te jači. BAM! Ali bukvalno svaka čast. Znači svaka čast, brate, svaka čast. I nemojmo više da snimamo one jebene diss trackovi i one jebene prozivke, se prozivamo. Jer mi treba se držimo zajedno i da budemo najjača familija na Balkanu. Dolazi i mali Bak je fini gotivan, dečko volemo klipove svake, ali nije on jedini nizak, tu je i golden nito, hiljade i hiljade sabova, ne mogu svi to. Mnogo loš kvalitet kad je 360B, a kvalitet je na mestu na kanalu Miloš HD. Ima lova, ima kantera, Kike X3, najboljeg igrača kantera u Srbiji. Svakog dana sve nas više ima, radimo YouTube, svakog dana nešto novo se snima. Ko ima više sabova, pregleda i lajkova, to nebitno je zašto, važno je da smo balkanska scena najbolja. Pa ni mi distrekt snimi toliko gori da sve... Pokidao si, bukvalno si pokidao. Nemaš pojma koliko mi se sviđa, ovo ću slušati narednih 2 mjeseca, bukvalno, znači kad mi je lik rekao, pogledaš je Baka snimio pesmu, ja sam mislio, znaš, ono, bukvalno još jedan jebeni diss track ili nešto tako. Dimi, ljubičica kada ga vidi, odmah se primi, njega uvek prati braćarska armija, dok on čo najbolje skečeve i bureke sabija. Ne zna se ko bolje peva, Ruža ili Marija, ona voli strano, Ruža narodnjake razbija. Lea, Andrija i sa njima Jana, ljude usrećuju skečevima svakog dana. Serbijan Minecraftom podigao scenu, sad Fakt, čak je iz Serbijana ubacio, znači iskreno nemam ništa protiv njega, ali evo Balkan ga proziva kako, to jest ne proziva ga, ali svi ga ono hejtuju zašto je kao prodao se za Amerikance. Sada se stvari pod presom nestaju u trenu, tu je i Dex Rock, on Minecraft je prešao, sada šta god radi mnogo je smešno. Kada tražiš profi edit ili nešto jače, za najbolje prankove tu je zakon braće. Denis, Davor i The Secret gotivni su meni, uz džumbuz dominiraju na hrvatskoj sceni. Čoda gazi loli startuje, ribe lagano, luksove reakcije se svima svide lagano. Međe svaki sketch do miliona ide lagano, Nugato BV do 200, lagano. Svakog dana sve nas više ima, svakog dana nešto novo se snima. Sabova, pregleda i lajkova, nebitno je zašto jer važno je zato najbolja. Blista. Na kanalu ništa. Kida mala Ana. Baca kišopara. Čoveče. Dule i Cile. Kovalska. Im tipa. Tetu masu. Se javi kompleksašu. Masa. Brate, razvalio si. Bukvalno si razvalio jebeni pesmu. Svaka čast, znači do sada bolju pesmu na ovoj balkanskoj YouTube sceni nisam čuo, bukvalno. Novo mi svi. Nešto novo se snima. Še sabova,
pregleda i lajkova. To nebitno je zašto, jer važno je zato, cena najbolja. Sve nas više ima, svakog dana nešto novo se snima. Više sabova, pregleda i lajkova. Čovječe, znači kako mi se sviđa pesma, to je nenormalno. Balkanska scena. Brate, pevam, okej. Izvinjam se svima koje nisam pomenuo, stvarno nas je previše, brate, nikakav nije problem, očekujem da me pomeneš u sljedećoj pesmi koja će izaći, brate, sljedeće godine i tada će biti ono veliki youtuber, najveći na svetu, bre! Zato, znate zašto? Zato što ćete vi sad svi razvaljati to subscribe dugme i za 5000 subscribe-a vidjet ćete najjaču neku stvar. Ne mogu da kažem da je to pesma koju šta ću da snimim, ali je nešto mnogo jako i vidjet ćete sve o svemu. Šta je to, ali svi razvaljate taj subscribe da dočekamo sa vatrometom iz bakljama 5000 subscribera, bukvalno. Znači, ovo je bila najjača balkanska scena. Znači, samo pozitiva, braćo moja, nemojmo se više hejtati. Spustite dole loptu. I bude bilo to za ovaj klip, ja se iskreno nadam da ste uživali. Ako jeste, vi obavezno bacite like, razvalite taj subscribe, jer bi meni to puno značilo, brate, koliko mi je smešan mikrofon, ali jebi ga, niko nije počeo s full opremom. Znači, mi se vidimo u sljedećem klipu, a do tada veliki pozdrav želim.